Stop!
Allez. Pazi na bok! Ajde, gure, gure! Pa to! I probaj, gure!
Te muovi, Manfred! Te muovi, Manfred! Dai, dai, dai!
Vi hade slutat, jag skulle vara du och att det är jävla. Vi hade slutat. Ja, det är det. Hade jag med dig. Thank you.
Ma dai bre studija, bre, daj bre studija, ne lupetaj majke ti bre. Right.
bre, daj bre, više, aman, brate mili. Sa strane sedi tu, brate, nek te pregleda malo, brate, isprskaj ga i to je to i onda šuće posle minu, brate. Aj, oni mogu bez tebe, brate. Sedi tu, brate, na zemlji. Hoćeš da ti, jeste mnogo bolje na oba? Izašla, bre, izašla. Može sudija. A u prošle godine? Thank you.
Ajde, svire. Ajde, ajde.
Ajke, oni su prošle godine isto jedan protiv drugog u Ajaxu, kad je Filip bio u Ajaxu. Ali ovdje ima napad na svijetu. Ja ih nisam vidio. Pa daj, Filip u loptu stoji sam. Može i moje da se tako. Čekaj, bi mogla ako bakne? Da, ima to. Što ne imamo? Treba malo kopi. Čekaj da snimim samo to penjenje. Šta je ovima, jesu li poludili ovi pozadnji? Mlađe nosi 11. Pa. Otko to? Pa on kontroliše sudije i... Ma devet. Ovaj mat, zašto on uvijek mora...
Filipe, samo šutiraj, ne daj me. Ne lupete. Dobro smo to znavali. Na rezervni, da ja. Ko sve vremena onaj Lazar? Da, je Laki, da. A ne, ne Laki Travica, nego onaj drugi. A ne, znam, onaj drugi. Ovo, ovo je još gori. Ovo je gori. Ovo ima i godine i sam. Ništa, ovo gori! Da. Pa dobro, pa imaš. Pa ima. Kako nema? A koliko ima? 25. Dobro, znači ima 19 i još, još 4, 5, 6. Pa nije nego, kako moj dede Milo je u 80 godina, govorio da ima 40. Dotle broje, 80 godina. Ajde bre.
gledam. Ja sam vidio kog si mi trčava, rekao. Brda. Šta bi? Pa ne, ne stavim cijelo to u usta, lepo. Pa ne stavim, ali ja proti. Pa polako. Ne navrme se ovo kao tigon. Nemoj da ti ih plašim. Pa evo ćeš da dalim ovdje vode. Ne treba je upreko kožnicu da upije. Kako ga sviđa, što sam? Ne sviđa. Pa ne znam. Ovako. Stoj. Moraš iza, Mađo. Pomeri se tamo. Udvoj tu. Pusti 14. Ne zove, e. Sati koliko je? 4:11. Vozimo, vas vane.
mamina glava isto u kadru. Mama, glava. Zaradi još goru stvar. Dobro je ovaj trener, čini mi se. Ko? Trener njihov. Ko? Pa ne znam, čini se tako. Smiren, pribran. Si drugi minut je utakmice. Ili baca goma na tamo. Stalno sam. Mišli i trener malo pregrdi onoga. Da, ovoga. Da. Nazan! Ej! Ne, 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 ne
ušao Bucko je. Da. Pa je noga vidi. Gromada, ali s tom makom da te udari. Ovo je komšija. Ali realno. Još je ovih 20 minuta odakle. Zaj, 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 Hajde, skači. Hoće ovaj da skače? Da skače. Kako on može da skoči? Sudija ne ozbiljan. Evo za malo drži bila je gol. Šta za malo debeli? Da, da. Evo, šutno. Je. Ali Stefan odbrani. Mnogo, ajmo. Koji minut? 28. Ne, sve smo. Pa nije baš malo više. Ajmo, crveni.
Umuvaše ga, umuvaše ga. Šta bi, da će gol? Da. Umuvaše ga. Ajmo još malo ima, ajde mi, ajde! Ajmo crveni, alo, ajde! Još malo ima, ajde crveni! Da vidiš kad izgubi. To ti bro, ne možeš vidjeti. Pogledaj kako igra, a? A? Pa jesi ga kako igra? A, bolje bitak. Pa dobro, ima tehniku. Pa daj, nemoj te na pameti. Čekaj, još i Stefan igre. Da. Ja imam 30. Pa baci se je. Thank you.
Da smo bezbedeni. Hm? Da smo bezbedeni. Da. Dobro! Ajmo tu, To je žuti karton, sudija. Takav faul sledeći je žuti karton. Ovako ga baci, ovdje isto. Ovako, vidi. Ajmo, čudan, nije ostalo, crveni. Ajmo, priđi, ajmo. Boban. Ne. Sraka.